Ćao svima! Danas pravimo Valentine's cookies. Za ovu dekoraciju bit će nam potrebna bela boja u prahu, fondan u crvenoj boji. Kao i kalup, ja sam odabrala štand za prodaju poljubaca. Nakon što sam rastanjala crveni fondan, koristim utiskivač. Ponovo kažem, u obliku štanda za prodaju poljubaca. Zatim koristim sekač i uklanjam višak fondana. Koristit ću jedan silikonski kalup u obliku srca da bih napravila najmanja srca koja ću kasnije staviti na gotov crveni fondan. Počinjem da bojim. Ja sam koristila boju u prahu za čokoladu koju sam razmutila sa malo vode, ali možete koristiti i poslastičarske tempere. I na kraju postavljam srca koja sam prethodno napravila i kolač je gotov.